Dobrodošli na Domaći recepti net. U današnjem videu pripremamo pogaču. Sastojci koji su nam potrebni: 200 ml mleka, 10 g suvog kvasca, 2 ravne kašike šećera, 2 ravne kašike soli, 50 ml ulja, 2 cijela jaja, 150 ml vode, 120 ml jogurta, 100 g margarina ili maslaca i oko 800 g mekog brašna. Spisak svih ovih sastojaka možete pronaći ispod videa. U toplo mleko dodat ćemo kvasac i šećer, a zatim ćemo sve to promešati i ostaviti 10 minuta da odstoji da nam se kvasac aktivira. Pošto nam se kvasac aktivirao, to vidimo po ovim sitnim balončićima na površini, dodajemo toplu vodu i jogurt. Sve namirnice najbolje da su vam sobne temperature, a voda i mleko da su blago zagrejani. Ovoj masi dodajemo jaja. Dodat ćemo jedno jaje i jedno belance. Ovo žumance koristimo posle da premažemo pogaču. Dodajemo sad skoro svo ulje, ostavljamo malo jer će nam trebati kasnije. Promešamo, pa dodajemo otprilike pola mere brašna. Sve zajedno mešamo, možete i rukom i varjačom. Dodajemo još malo brašna, a zatim dodajemo so. Količina soli može biti i veća i manja, zavisno koliko slano volite. Ovo je neka naša otprilike mera. Dodavat ćemo postepeno brašno i sad nastavljamo rukom mesiti testo. Testo ćemo dodatno još malo izraditi na stolu. I upravo smo potrošili svih 800 g brašna. Mesimo testo otprilike neke srednje tvrdoće, ni previše mekano, ni previše tvrdo. Pošto smo mesili testo, vraćamo ga u ovu istu posudu, prelivamo sa ono malo ulja, okrenemo, još malo premesimo i ostavljamo da odstoji oko sat vremena. Pošto nam je testo odstajalo i naraslo, istrešćemo ga na sto. Zatim ćemo podeliti na 4 približno jednaka dela. Svaki ovaj deo uvićemo u krug. Testo nismo odmah premesili da nam ne bi bilo mnogo žilavo, nego sad dok oblikujemo ove krugove ujedno i premesimo testo. Ovu prvu jufkicu razvlačimo. Za ovu pogaču vam je potreban pleh prečnika 28 cm. Otprilike i na te dimenzije razvlačimo i testo. Može to biti 26, 27. Prvu razvlačimo i pomeramo u stranu.
Ovo je pleh u kojem će se peći pogača. Isekli smo jedan papir i otprilike da je papir kao potpuno dno ili malo okolo. Znači nemojte papir uzimati manji. Sad izvadimo papir i na papir stavimo testo. Papir smo stavili zato što ćemo pogaču praviti na ovom papiru kako bi je lakše preneli u pleh. Još malo ću je razvući. Otprilike da to bude neki krug. Zatim premazujemo otopljenim i prohlađenim margarinom ili maslacem. Sklonit ćemo papir sa strane dok razvučemo drugo testo. Pošto smo razvukli drugo testo, stavit ćemo ga preko prvog. Tamo gdje je kraće povucite, a tamo gdje je duže samo ostavite. Odseći ćemo to posle. I ovaj deo testa premazujemo otopljenim margarinom ili maslacem. Ovaj postupak razvlačenja testa ćemo ponoviti još 2 puta, ali ćemo premazivanje margarinom ponoviti još jednom, tako da poslednji deo testa nećemo premazivati. Pošto smo stavili i 4. deo testa, kako imamo krug, ovdje nam je malo višak. Taj višak ćemo odseći. Njega ćemo iskoristiti malo kasnije. Viškove odsecamo da bi nam pogača lepo stala u pleh. Zatim uzimamo jednu malu rakijsku čašicu, umočimo je u brašno i otprilike na sredinu pogače obeležimo jedan krug. Do tog kruga ćemo seći. Sečemo pogaču zatim na 8 jednakih delova. Ne morate tu sad biti nešto posebno precizni. Ako negde varira koji milimetar, to nije ništa strašno. Zatim, svaki ovaj trougao možete malo nož posuti brašnom kako vam se ne bi lepio. Svaki ovaj trougao opet ćemo iseći na 3 dela. Zatim uzimamo ove delove i pletemo pletenicu. Gledamo da okrećemo ove delove gde nam se testo lista. Radimo jedan po jedan trougao. I postupak naravno ponavljamo 8 puta. Pošto smo napravili i zadnju pletenicu, malo ćemo prste umočiti u brašno i onda ćemo svaku ovu malo još ovako pomeriti napred. Sad ćemo lagano da prebacimo testo u pleh. Ako može neko da vam pomogne, slobodno nek pomaže. Od ovog preostalog dela, to je onaj višak što smo isekli, možemo napraviti neku pletenicu, da vežemo čvor, bilo šta.
na primjer. Na kraju u ovo žumance usućemo malo maslaca i promešati. Ukoliko je jako gusto, možete da dodate još malo. I naravno na kraju premazujemo pogaču. Naravno na kraju pogaču možete posuti nekim semenkama. Ja posipam sa malo morske soli i malo susama. I ostavljamo pogaču da kisne, to jest raste, otprilike nekih 20 minuta. Nakon 20 minuta uključili smo rernu da se zagreje na 200 stepeni i pogaču smo ostavili da odstoji još dok se rerna ne zagreje i nosimo je sada da se peče. Pogača nam se ispekla, pekli smo je 25 minuta na 200 stepeni, pred kraj pečenja stavili smo papir da nam ne bi mnogo potamnilo od gore, ostalo je još da je poslužimo. Prijatno!